Imaš pravo da kritikuješ, ali to uvek radi pristojno sa argumentima. Pisac, tvorac, fotografije, novinari uvek nam nešto poručuju, misli o tome. Poštuj svog sagovornika, saslušaj njegovo mišljenje. Više čitaj i piši, manje gledaj. Uvek piši svojim pismom. Razvijaj kritičko mišljenje i nikad ne uzimaj sve zdravo za gotovo. Zapamtite, što je mediju više potrebno da nastane, on je pouzdaniji. Zato je knjiga uvek na prvom mestu. Od medija najviše verujte knjizi, a najmanje društvenim mrežama. Nikad ne pišite kad ste besni. Ako pišete, uvek dobro proverite svoj izvor. Zapamtite, uloga medija je da vas informišu i zabave, ne da vas plaši i obuntavaju. Ako pišeš, onda poštuj svoj jezik i pravopis. Uvek budi pristojan u bilo kojoj komunikaciji. Nemojte gledati ono što nije za vašu uzrast. Kada idete na internet i želite na sajt za koji mislite da je sumnjiv, uvek prvo pozovite roditelje da ga provere. Ne verujte baš svemu što vidite i pročitate.